Ima, dobro došli još jedan video. U ovom videu želim da vam pokažem da li zaista postoji razlika u multimeru koji košta svega nekih 500 dinara i u multimeru koji košta 20 eura. Mislim da mi je sve jasno koji košta koliko, da to ne govorimo. I znači ovog puta ćemo, evo, uzet ćemo jedan najobičniji otpornik od, mislim da ima 330 ohma, ali nisam siguran. Mada ćemo to mi sve lepo proveriti. Možemo i po bojama, da zaključu. Mislim ima oko 300 i nešto, po bojama kako vidim. I sada ćemo za početak, znači, da upalimo oba. Znači okrećemo na opsek, pošto ima 330, na prvi veći od 300, znači na 1000 ga okrećemo. Odnosno na 2000, da. I ovdje okrećemo na 2000. Sada, oba stoje na jedinici. Uzimamo prve dve sonde i znači jednostavno ispravljamo otpornik i 332 pokazuje, znači na prvom merenju. Uzimamo sonde od drugog multimera i stavljamo jednu, drugu, 320. 329 i znači razlike u jednom, znači, podelku, što je veoma nebitno. I kao što vidite, za sada oni pokazuju sve isto, odnosno slažu se u rešenju. Dalje, uzimamo jednu na bateriju, znači standardna baterija od 9 volta i znači okrećemo ovog puta opseg na jednosmjerni napon, dobro, na 20, pošto ona ima 9 i počinje sa vrednosti 0,01, crvena plus, da, crvena plus, crna minus, 6,72. Dobro, uzimamo druge dve, podešavamo ga također na skalu od 200, od 20, ja se izvinjavam. I opet obrnuto. Ovaj pokazuje 6,90. A vidjeli smo da prethodni pokazuje, ako se ne varam, 6,70, samo proverim ja to još jednom. 6,70 pokazuje. Da. Znači, šta je približnije, šta je bolje tačnoj vrednosti, ja i dalje mislim da je on tačno izračunao, to je najpreciznije da su odstupanja kod njega vrlo mala, jer kod ovoga su češće da će se pojaviti odstupanje. Hajdemo dalje. Ispitivanje diode, tu nema šta zaista, ali na primjer možemo ga testirati za mrežni napon. Sada ćemo i to da pogledamo. Da vidimo koju vrednost on to očitava. Znači 235 do 240, koliko je minimalno, sad ćemo imati dok se malo, 234 do 240. Tako da to bi bilo to. Zahvaljujem se na pažnji, želim prijatan dan, a vi ostanite uz druge videe na mom YouTube kanalu.